Kroz godine, priroda je stvorila najefikasnije sisteme filtriranja vode. Uz pomoć nauke i tehnologije uspeli smo da integrišemo ove sisteme filtriranja u naš sistem La Fontana. Zdravo, ja sam Staša, predstavnik kompanije La Fontana. I danas ćemo videti kako funkcioniše aparat Luxium sa sistemom filtriranja vode. Sistemat Luxium je aparat za prečišćavanje vode koji pruža hladnu, toplu i vodu sobne temperature, opremljen trostepenim sistemom filtriranja vode. Zahvaljujući svom kompaktnom dizajnu, uređaj možete postaviti bilo gde u kuhinji. Sa širinom od samo 24 cm, dubinom od 48,8 cm i visinom od 37 cm, Luxium je kompaktni prečistač vode koji se uklapa čak i u manji prostor. Budući da je električni uređaj, moramo se pobrinuti da je priključen na električnu energiju. Što se tiče instalacije, ne brinite, vrlo je jednostavna i brza, obezbeđena od strane naših specijalizovanih tehničara. Uređaj je povezan sa vodovodnom mrežom za piće kroz minimalno invazivan postupak, zahvaljujući maloj veličini veze između aparata i izvora vode. Uređaj je takođe opremljen sistemom WaterBlock, koji se aktivira u izuzetno maloj verovatnoći slučajnog poplavljenja. Dizajniran da obezbedi kvalitetnu vodu za vašu svakodnevnu potrošnju, Luxium nudi hladnu, toplu ili vodu sobne temperature, jednostavnim dodirivanjem dugmadi. Hajde da vidimo kako radi. Kontrolna tabla ima elegantan dizajn i veoma je jednostavna za korišćenje, sa ikonicama. Imamo 7 dugmadi, 6 indikatora i senzor, o kome ćemo kasnije pričati. Kada je aparat priključen na struju, indikator pripreme svetli. Ako pritisnemo ovo dugme, indikator pripreme treperi i voda sobne temperature teče. Luxium takođe pruža i hladnu vodu, kroz zatvoreni modul sa direktnim hlađenjem. Unapred podešena količina je 120 ml. Da biste promenili, samo pritisnite na dugme za količinu. Savetujemo vam da ne bacate višak vode. Možete je koristiti u bilo koje vreme za kuvanje, za kućne ljubimce ili za biljke. Aparat Luxium obezbeđuje čistu i kvalitetnu vodu za piće, sve pritiskom na dugme. I upravo smo videli koliko je lako rukovati njime. Hajde da sada razgovaramo o dodatnim funkcijama. Iz bezbednosnih razloga i kako bismo zaštitili decu od bilo kakve nepažljive upotrebe, sva dugmad mogu biti zaključana jednim pokretom. Vidimo s polja da je oprema Luxium aparata jednostavna i vrlo je lako koristiti ga. Ali ono što je zaista važno nije vidljivo s polja, već unutra. Sistem filtriranja obezbeđuju ova tri različita filtera, svaki sa svojom ulogom. Tim kompanije La Fontana obezbeđuje besplatnu zamenu svih filtera svakih 12 meseci uz pomoć specijalizovanog tehničara. Ovo je mikrougljenični filter. Uklanja naslage do 5 mikrona veličine, poput peska, gline i rđe. Apsorbuje i uklanja hlor, osvežavajući ukus i miris vode. Filter NanoFact Plus uklanja nečistoće do 0,2 mikrona veličine, kao i bakterije i viruse kroz nanopore celuloze. Naknadni ugljenični blok filter. Ovaj filter visokog kvaliteta od aktivnog uglja zadržava čestice do 3 mikrona veličine iz vode i osvežava ukus i miris vode. Da biste ponovo instalirali nove filtere, polako ih zavrnite, ne primenjujući previše sile, osiguravajući da su potpuno navrnuti. Da biste sprečili nakupljanje bakterija, redovno perite nastavak slavine vodenog hladnjaka. Može se lako skinuti, oprati deterdžentom, obrisati suvo, a zatim ponovo pričvrstiti. Tako ga je jednostavno koristiti. Asortiman aparata za prečišćavanje vode kompanije La Fontana sa sistemima filtriranja verni su reprodukciji prirodnog procesa filtriranja vode, čuvajući njen mineralni sadržaj. A Luxium aparat je savršen izbor za vas i vašu porodicu, dostupan u dve boje, crnoj
i beloj.